Jul je pri kraju, a sa njim je završena i polovina radionica u okviru letnjeg programa čitanja, koji godinama unazad organizuje Narodna biblioteka dr. Đorđe Natošević. Svaki put ovi kreativni skupovi su veoma posećeni. Pa ni voditelj radionica, ali ujedno i direktor biblioteke Andreja Živković-Muškinja ne krije svoje zadovoljstvo. Jako smo zadovoljni odzivom, pa kao i uvek, već tradicionalni peti po redu je ovo letnji program čitanja, tako da deca i sama znaju i oni su pitali pre nego što je program izašao, tako da standardno veliki broj deca dolazi u biblioteku i to je nešto što beskrajno raduje. U avgustu je planirano 5 radionica. Deca će imati priliku da se druže sa dečijim piscem Ljiljanom Dugalić, ali i da nauče nešto o bontonu, istoriji Inđije i pustovanju Vune. Također u planu je radionica posvećena hobijima, ali će im biti priređena i jedna pozorišna predstava. Na kraju programa organizatori planiraju izlet i to obilazak Fruške gore. Inače, radionice se održavaju sredom i svakog drugog petka od 17 časova.